Ese mi senado. Mislio sam da ja i ti više nemamo o čemu govoriti. Nismo više muž i žena. Drago mi je da si došla. Šta nisi dovela Davida? Htjela sam te još jednom vidjeti. Prije... Prije presude. Moramo razgovarati. A o čemu bi ti htjela razgovarati? Jel... Sutra... Presuda. Trebala bi. A nemaš... Šta? Kakve su prognoze? Cijeli život, možda manje 10 godina. Ne znam točno koliko ću živjeti. To je otprilike to. I to ima sreće da je tvoj dragi dolija. Inače mi cijeli život ne bi ginio. Nemam ja više ništa s njim. Pa naravno da nemaš kad je u zatvoru. Kako mi je drago da će on robijat, tako se ipak malo manje bojim. Dinko, ostavila sam ga. Ostavila sam ga prije nego što sam išta saznala. Molim? Prije nego što se bilo što otkrilo. Niste više zajedno. A zašto si ga ostavila? Jer te volim. Jer sam shvatila da mogu biti samo tvoje. Jer... Zato sam te pitala koliko misliš da ćeš provesti u zatvoru. Šta pričaš ti? Volim te. Čekat ću te koliko god bude trebalo. Voliš me? Najviše na cijelom svijetu. Ako me toliko voliš... Zašto si me slagala? Zašto si se rastala od mene? Zašto si mi slomila srce? Dinko, i ti si moja 1000 puta. Prosti, mislila sam da će tako biti bolje. I tebi i meni. Mislila sam da mogu bez tebe, ali... Šta ću ti ja sad? Šta mogu ja? Ako mi je suđeno da te posjećujem jednom tjednu ovdje, do kraja života, ja ću to napraviti. Ja želim opet biti tvoja žena. Šta želiš? Želim da se opet vjenčamo. Ti si poludila? Neki dan si me šutnula, sad se želiš opet ženi za mene. Luda žena. Ne, nisam. Može li se vjenčati u zatvoru? Ti to mene prosiš?
prosím tě. Čo sa vyhľadá, sa trýba reč? Samota. Samoto. Naravno, ako želiš, i oproste, nisam poňala prsten sa sobou. Pa normálno da oču. Da šuti. Razmisli zbog diteta. Jer ja ću biti ovde. Ko zna koliko? Nemam ja što razmišljati. Tinko, ja tebe volim. Nikada bih mogla biti sretna s nekim drugim. Kako ne svećaš, nikad neće biti nekog drugog. Nikad. Jeste lunaran? Već je kasno, David me čeka. Ajde, poljubi ga od mene. A što on radi? Trči za Zlajom po cijeli dan. Čuj, bit ću sutra ispred suda, samo da znaš. Znaš, ti to puno vredi. Dinko, što god da bude, koliko god godina da bude, ja ću te čekat. Čuvat ću tvog sina i čekat ću te za uvijek. Volim te. Ja tebe. I oprosti na svakom trenu koji smo izgubili zbog moje gluposti. A zbog moje? Mogu rati vrijeme svoje drugačije napraviti. Nikad te ne bih povredio. Ja tebe. Da se može vrati vrijeme. Ne može. Ali možemo nešto naučiti iz ovoga. Ja sam naučio. Samo slip. Ne bi vidio da si ti od početka bila dar s nebazom.